Po sunčanom i izuzetno toplom danu krenuli smo u Goru, opštinu na krajnjem jugu Kosova i Metohije. U jednom od 18 sela, Vraništu, dočekali su nas srdačni i veseli Goranci. Nisu krili oduševljenje što smo im u goste došli baš danas, na kako nam rekoše najradosniji dan Bajram. Vernici islamske veroispovesti danas slave Bajram, najradosniji praznik koji traje tri dana. Običaji na današnji dan nalažu da se odlazi u posetu rođacima, prijateljima i komšijama. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Aleksandar Vulin prvi dan Bajrama proslavio je sa Gorancima. I red je da Goranci evo i na ovaj dan požele i sebi i svojim porodicama i svima koji su oko njih, svima koji ih vole, da požele napredak, da požele svako dobro, požele svako zdravlje i svaku sreću. Ja čak i nisam danas ovde mnogo da pričam o politici. Ovdje sam prvenstveno da podelim radost, da podelim zadovoljstvo što smo svi ovde, ali ne mogu da ne pomenem da ono što želim Srbima, želim i Gorancima, jedinstvo. Jedinstvo iznad svega. Goranci će opstati zato što će biti jedinstveni. Srbi će opstati zato što će biti jedinstveni. Bez jedinstva, bez jasne ideje kuda idemo i šta hoćemo, bez jasne ideje da hoćemo da opstanemo, baš takvi kakvi jesmo, nikako drugačiji, neće nas ni biti. Srbija i Srbije imaju samo poštovanje i veliku ljubav prema Gorancima. I što se Srbije i Srba tiče, Goranci su to što jesu i mi želimo da oni budu to što jesu. Ni Srbi, ni Albanci, ni Makedonci, ni bilo šta drugo. Goranci su to što jesu i mi ih želimo baš takve kakvi oni jesu i želimo da traju baš onoliko koliko ćemo trajati svi mi ovde. Srdačnost i gostoljubivost nije manjkala ni u selu Mlike, a ni u Globočici. Profesore, kako se živi ovde u Gori? Pa da vam kažem, Gora je jedna sredina, ovako kad pogledate sad, baš gde smo, mnogo lepa, ali se teško živi. Gora je doživjela, ali ne kažem tu demografsku katastrofu 99. da je oko 60% Goranaca otišlo. Malo je ljudi zaposleno, ono što radi, radi u prosveti, nešto sada u lokalnoj samoupravi. Tako da su ljudi ovde više oslonjeni na donacije iz Srbije putem minimalca, putem materijalne pomoći, socijalnog davanja, dečje dodatka i tako dalje. Tako da su uslovi stvarno vrlo teški. Kakve su sa komšijama? Pa da vam kažem, mi smo imali dosta problema. 99. 2001. 2. 3. i tako dalje. Sada se smirilo sve. Zadnje odredište bilo nam je selo Brod, drugo po veličini u opštini Gora. Ovo je, kažu ovdašnji meštani, srce Šare. Odavde do Prizrena treba 8 sati hoda ili na konju, a isto toliko i do Gostivara u Makedoniji. Ja sam čučurista, ovde poznati domaći, kao ljudi sa... Ponadim, gledajte, tako je neko htio, valjda sam zdužio to tako. Problem je, znaš. Jer treba se ne pogreši, znamo ko je svi Sveti Sava, tako? E sad šta? Ako treba da se uradi nešto, ja ne smem da pogrešim, da ne obrukam ime, tako? I tako, i dobro došli u dom Svetog Save. Tokom letnjih meseci se broj Goranaca ovde utrostruči. Kažu da ne vole zimu. Ona im, osim hladnoće, donosi i samoću, a ona bol za svojim najmilijima koji su trbuhom za kruhom otišli iz zavičaja.